Nesrećna žena dotakla se porodice Borilovića, dželada svoje porodice nazvale monstrumom. Da boli tuga ne prolaze i da nema reči utehe, govore tužni i potresne reči nadušene majke, a bake ubijenih dečaka Vesne Peović, koja je na Facebooku napisala da je prošlo 60 dana doživotnih rana, tuge, plača, dozivanja i jauka. Život bez cilja, padit ćemo za vama do groba. Kada mi kažu da moraš dalje, ja to ne znam i pokušavam da krenem, ali mi dah zastane pa se borim za vazduh. Tuge moje, ne mogu da živim bez vas, a da te Boža ima, ne bi me osudio za ovoliku tugu, napisala je neutešna Vesna, a zadnji deo svoje poruke posvetila prerano izgubljenim unucima. Baba vas traži u svakom kutku kuće, jer nekad smo si igrali žmurke. Ljubim sve vaše igračke, jer vam je sve ostalo gde je vaša mala ruka ostala. Nadam se da će ovaj surovi bog koji me rastavi od vas biti milostiv tamo gore, pa će nas opet sastaviti. Nesrećna žena dotakla se porodice Borilović i dželada svoje porodice nazvala monstrumom. Krvnička kuća se iskopala, nema od njih ni traga ni glasa. Bože, njegove se zaštitio, a moju grob poslao. Ali to ti se samo čini, ovaj put ću ja biti jač od tvoje sile, jer sam majka i njihova baba, napisala je ona.